Ne, ne plači dušo, ja ću ti doći, ja ću ti doći po ponoći. Ne plači dušo, ja ću ti doći, ja ću ti doći po ponoći. Kad mislim o tebi, puna mi je čaša. Zna pesme. A ne, dotukla me treznog, tužna priča naša. Ne proklinjem tebe, bila si mi draga. Napusti nas ljubav. Kako znaš ova pesma, bre? E pa kak da ne znam, rekao sam ti, u Bugarije slušam još svi Šaban. Na sve mesta Šaban. Da. Vi kažete kral? Kralja, da. Kralja. Napusti nas ljubav. A vi kako uvikate? Kralj. Kralj. Nestade bez traga. Neću da ti priznam, ti mi srce radi. Izbašte me tvoje, zovu šadrvani. Otvorit ćeš prozor sama i bez sreće. Upalit ćeš fenjer, al me biti neće. Čujem da se kaješ, zato Bogu hvala. Da bude ko nekad, sve bi sada dala. Kraj kapije čekaš, jer znaš da ću proći. Ako te pozovem, da li ćeš sa mnom poći? Kraj kapije čekaš, jer znaš da ću proći. Ako te pozovem, da li ćeš sa mnom poći? Neću da ti priznam, ti mi srce rani. Izbašte me tvoje, zovu šadrvani. Otvorit ćeš prozor sama i bez sreće. Upalit ćeš fenjer, al me biti neće. Ne, u dupka da kri... Kiki, nije u dupka. A, svega da. Jeste. Nego ja moram da budem grub. Bratko moj. Mihajlo, znaš je? Ta pesen da Šaban. A, da. Mihajlo. Sin mu se zove Mihajlo. Sve znate, bre. Vide po Grču. Ovo je, standard. Kiki standard. Bratko. Ovo, top. Ej, to. Rembrandt, Rembrandt. Ne može bavaš. Rembrandt. Vidiš? Kiki, ovo je Rembrandt, be, brate. Bravo, Rembrandt. Taka. Taka, taka. Nema da sedi tako, Kiki. Može. Če da sedi. Padne. Polako. To je to, brate. To je Rembrandt, tužna brate. Tužna faca, brat, na ovog. Čoveka, brati, tamo gore na slika, može. A znaš li, srce moje deli se na pre i poslednje, na mlade godine i žal što ostane. Kako se zove ta pesma? Žal. Da, mnogo ovo. Mnogo ovo. Srce moje deli se na pre i poslednje, na mlade godine i žal što ostane. I žal što ostane. Hm.
Kako biše ova pesma početak? Kraljica tu. Ne. Žao što ostade. Prođu tako dani. Ja joj čujem glas. Kad se usmoči. Pomolim za nas. Vidi kako crta oko čovjek. Da. Ali evo sad se kunem. Bar još jednom. Ne, hvala popi, ja ne mogu to kafe da pijem. Jene uspjeh. Nemir, znaš kad popijem to. Samo turskamo. Ja? Da. Odmah mi se trese ovako ruke, ne znam šta mi je. Ali evo sad se kunem. Bar još jednom dok ne umrem. Njene usne poljubit ću ja. Ali evo sad se kunem. Bar još jednom dok ne umrem. Njene usne poljubit ću ja. Srce moje deli se napre i poslenje na mlade godine i žal što ostade i žal što ostade. Imam jedna pesma, Kristijan, koja tleje, brate, u studiju jedno 7 godina, brate, od moj bivši menadžer.